plasirana ekipa dobila je 50.000 dinara i naravno pehar namenjen prelazni pehar za pobednika, da. Pa te nagrade nisu novčane uopšte toliko bitne. Prvo što se nas, onako u Novom Sadu, to više je ovo što vidite, da se mi, jer ovo je nešto stvari koje nas vezuju, da uspemo da se nađemo, jer, znate, nekako u godinama, ne godinama, tada se ovo je jedna vrsta našeg druženja za početak, pogotovo naši treninzi, te odlazak na ove pripremne turnire sa jedne strane, a onda posle, evo vidimo već neformalno slavlje budućih da, 54. minut već imaju veliku prednost. Na kraju, da ne ostanemo dužni, rezultat bio je 38 prema 1. 38 prema 1, nerealno veliko odnosu na kvalitet, ali zaslužen po svemu onome što je ekipa iz Marijeva pokazala na terenu u nedelju kao domaćin. A biće prilike za revanš već naredne godine? Pa biće prilike jubilarno prvenstvo? Ne, 10. jubilarno prvenstvo, tako, i onda posle toga ćemo pokušati da i ovu igru registrujemo kao zvaničan sport, jer mi već, sem toga, zvaničnog turnirskog prvenstva koje imamo, mi imamo celodnevne turnire po mestima domaćina koje ste već nabrojali tu, i što nekako i zovemo kvalifikacioni turniri gde se odmeravaju snage, u stvari gde se više družimo i gde postoji to popularno treće poluvreme na kojem se i podignuta reč, neko povišen ton u stvari na protivnika gubi, i gde se sve to u žaru borbe, ono što se radi, zaboravlja, jer svi smo u stvari tu zbog sporta, zbog druženja, a rezultat tu nekako dođe sam po sebi, jer već se igra to toliko svake godine da postoji mogućnost da budete prvi, ali postoji mogućnost da budete i 10. I sport je takav, a i život je takav, sastoji se od pobjeda i poraza, i on ne bi trebao uopšte onako... I nije ga loše posmatrati malo kroz rivalitet. Pa kroz rivalitet da, ali ja opet mislim da je akcenat sem na rezultatu koji je bitan, dajem i na fair sportskom ponašanju, što je veoma bitno da bi vi kao takvi i uopšte pretendovali da budete u porodici priznatih sportova. Evo, ovo je prilika da pogledamo poslednji minut šta se dešavalo u njemu. Pa u poslednji minut, kao vidimo, već sve se zna, još recimo neko 30 i nekog minuta, kada se je bilo bitno i jasno da će ekipa iz Tomaševca održavati tu prednost i čekati mudro na protivničke greške ili na kvalitetne udarce sa svoje strane, da bi celu priču privela kraju. I po 4. put osvojiti titulu prvaka i stići do tada nedostižne Orlovaćane. Orlovaćani do tada nedostižni, u tom trenutku zaista su bili postavili jedan novi standard, prevashodno u napadu. Izgledali su, mi smo od 2005. sa njima bili u finalu, izgubili na produžetke, 2006. smo bili, i evo ovo je naše treće finale. Sledeće godine ćemo biti prvi, to uopšte nije problem. Obećavate? Pa nema tu šta da se obeća, mi ćemo pokušati. I sada kako stvari stoje, ako svi budu kompletni, ako budu imali pristup igri kakav, onda možemo očekivati second hand Marijevo u finalu. Evo svih prvaka sveta od početka ovog šampionata. Da čujemo izjavu Aleksandra Rudića, kapitena Marijeva. Danas je Bog pogledao moju ekipu, ali takođe, hvala Bogu, bili smo sposobni da iskoristimo te poklone, tako da smo deklasirali Novosađane. Ovo prevazilazi, rezultat prevazilazi moja očekivanja. Ja sam očekivao neizvesnu utakmicu do samog kraja, međutim, već od polovine rezultat, ishod je bio prilično izvestan. A evo i šta je o organizaciji 9. prvenstva rekao i član odbora za očuvanje baranskih šora, gospodin Bojan Kostreš, nekada takođe pasionirani igrač, a danas licencirani sudija. Ja sam jako zadovoljan činjenicom da je ovo svetsko prvenstvo i po organizaciji i po kvalitetu igre bilo jedno od najboljih.
Činjenica da smo uspeli da obezbedimo ekipu iz Rumunije nam daje za pravo da kažemo da je sada ova organizacija dobila pravi internacionalni karakter i ovo je dobar uvod za 10. svetsko prvenstvo kada će se steći uslovi da šore budu registrovani zvanično kao sport i onda je Društvo za očuvanje banatskih šora uspelo da ispuni svoju misiju. Dakle, mi smo jednu veoma lepu igru uspeli da otrgnemo iz zaborava, da zainteresujemo i zaintrigiramo puno mladih ljudi u Banatu, a izvan Banata da igraju šore. Danas je bilo oko 200 takmičara iz 10 ekipa i mislim da je to dobar pokazatelj koliko smo za 9 godina uradili. 10. svetsko prvenstvo će nam omogućiti, kao što sam rekao, da registrujemo sport, a onda se nadam da će šore biti zauvek otrgnuti iz zaborava i da će početi da žive nekim svojim novim životom. I na kraju više puta spominjeno treće poluvreme gde nema poraženih i gde važi maksima, važno je učestvovati. Pećinko, ukratko za kraj, 9. svetsko prvenstvo u banatskim šorama više nego uspešno. Da, više nego uspešno i ponovilo se, evo vidimo ovde i našu prijateljicu iz Kikinde koja je inače kapitenka i organizator Mamuta ovo su drugari iz Orlovata, nekada neprikosnoveni, sada imaju smenu generacija i obećavaju da će se vratiti i evo ga, spiritus movens, čovjek koji drži stvari pod kontrolom, popularni rođa, zasluženo podiže pehar, pobednika, 4. put i ostaje samo da mu skinemo kapu na sve ono što je pokazala njegove... Hvala vam puno na pomoći i želim vam da jubilarni 10. šampionat bude na još višem nivou. Poštovani gledalci, ukoliko smo vam ovom pričom uspeli bar na kratko da vam skrenemo pažnju sa Wimbledona, Lige šampiona, transfera, profita i takmičarskog značaja, misija banatskih šora je uspešno završena. Prijatan ostatak dana uz program Radio Televizije Vojvodine.